Đorđe za poziv, dođem na teološki fakultet. Nisam nikad bio u ovoj ulozi da subotom prepodne studentima održim propoved. Dolazio sam popodne, imao popodnevna i neke druge prilike su bile ovdje zanimljive kada sam dolazio, ali nikad nisam subotom prepodne. I kada me Đorđe pozvao prošle sedmice, baš sam razmišljao o čemu pričati akademcima, akademskim građanima koji su svo vrijeme koje ovdje imaju uronjeni u Božju riječ, proučavanje, analize, šta njima uputiti i koju poruku. I razmišljao sam prvo da pričam svoje iskustvo obraćenja i šta je Bog učinio za mene, koje velike stvari je učinio. Međutim, to ćemo ostaviti za neki drugi put. Mnoge informacije koje dobijam, koje obrađujem, koje analiziram, nekako su me navele na razmišljanje o nekoj situaciji koja će nas zadesiti. To je definitivno nešto što ćemo proći svi kroz to. I bez obzira koliko vi danas proučavate Sveto pismo i sve, ali nije loše da analiziramo nešto kroz što ćemo svi proći. I nekako, mnogi koji su danas ovdje govorili, spominjali su Dimitrija, sad ću i ja, pošto je Dimitrije dao naziv svom razmišljanju, moj naziv ove propovedi je Oluja dolazi. Definitivno, svi parametri su i pokazuju da nam sledi neka Oluja, koja vidjet ćemo. U decembru 2004. godine, jak zemljotres 9 stepeni po Richteru udario Indijski okean. I zbog tog zemljotresa veliki tsunami se stvorio koji je zapljusnuo obale 12 država. I u tim trenucima, kada je naišao tsunami, ljudi su bili nespremni. Bilo je 230.000 žrtava i silna materijalna razaranja. Uragan Katrina, samo godinu dana kasnije, 2005. udario je američku obalu i može se reći da je to najskuplja uragan koji je udario, zato što je bila ogromna materijalna šteta. 80% New Orleansa bila je potopljena. 2008. godine tajfun je udario u Mjanmar i bilo je 140.000 žrtava od te oluje. 2013. godine Haiyan, tako su dali svim tim tajfunima, uraganima i tim olujama, daju neke nazive, kažu da je duvao 315 km na sat i napravio ogromnu materijalnu štetu. Kažu da se zove to super tajfun, što su mu dali tako lep naziv, super tajfun, zbog brzine koju je imao i razarajuće moći. Nećemo svi proći kroz neke takve oluje, vremenske oluje i te bukvalne oluje koje će nas zadesiti. Ali svi se suočavamo sa svojim ličnim olujama u našem privatnom životu. I nešto je na našem putu. Šta može biti oluja u našem životu? Bolest, problemi na poslu, problemi u braku, razočarenja, smrtni slučaj u porodici, usamljenost, samoća. I kao Hristovi sledbenici sigurno ćemo dolaziti u situacije i iskušenja i izazove gdje će naš život biti testiran. I možda sada upravo prolazite kroz neke oluje. Mladi ste ljudi, možda ste prošli kroz neke oluje, ali ja verujem da one prave oluje tek predstoje i one su tek pred vama. Ove oluje nas mogu uzdići, a mogu nas i slomiti. Mogu nas još više vezati za Boga ili nas mogu odgurnuti od Boga. Jedno od najčešćih pitanja koje postavljamo u olujama je zašto. Zašto je moja voljena osoba morala da strada? Zašto sam izgubio posao? Zašto moje dete mora da pati? I zašto je moja saputnica otišla sa nekim drugim? I kada smo u takvim situacijama, po tim emotivnim nabojom, skloni smo možda da donosimo neke pogrešne zaključke. Možda da krivimo Boga za sve ono što nas je snašlo. Da li je to ljudski? Pa jeste. Ipak smo mi ograničenog uma, ne možemo da vidimo budućnost i nemamo širu sliku.
I Pavle nam kaže da svi koji živimo i svi koji verujemo i pobožno žive u Hristu Isusu, pretrpeće neki progon, pretrpeće neku oluju, doživeće oluju. Ni najposvećeniji hrišćanin ne može biti izolovan od šoka, od tuge, kada zadesi neka situacija. Mi u tim trenucima ne vidimo logiku, ne vidimo uopšte razlog zašto se to dešava. Ograničena sposobnost nas može dovesti do pogrešnog zaključka. I ponekad je teško verovati tom sveznajućem Bogu koji sve zna, a koji vam u tom trenutku ništa ne objašnjava. Ne objašnjava postupak zašto ste se našli u tom trenutku baš to. Međutim, u tim trenucima moramo se držati Božje reči. I oluja je mesto gde se razvaja jedan zreo i jedan nezreo hrišćanin. Oluja nas dovodi bliže Isusu ili nas gura dalje od njega. Posle oluje Bog može da otkrije razlog zašto se to dešava, ali to nije nužno i da mora u našem životu. I naša vera će tada biti na probi. Morat ćemo možda čekati, možda ceo život, tek jednog dana, da licem u licu nam objasni zašto je moralo sve to da bude. Hrišćani treba da traže odgovor kada se pojavi iskušenje. I to nije greh ako pitam Boga zašto. Ali ako godine ne donose zadovoljavajući odgovor i ne dobijem odgovor zašto, trebalo bi da mu verujemo i dalje. Jednog dana on će ipak pojasniti to nam. Vera je poverenje u Boga kada život nema smisla. To je prava vera. Ako Bog nije intervenisao da spase svog sopstvenog sina, jer je u tome video neko veće dobro, onda sigurno je video i neko buduće dobro u trenucima kada i mi stradamo. Da li verne biblijske ličnosti su postavljali to isto pitanje Bogu? I da li su bili u problemu kad je naišla oluja njihovog života? U Bibliji su prikazane baš te verne osobe koji su isto ovo postavljali pitanje. Ilija, koga je Jezavelja želela da ubije, zavapio je ka Gospodu i želeo je da umre u prvim carima 19.4. Agara je sama otišla u pustinju da plače jer nije mogla da izdrži da gleda sina kako umire. Prva Mojsijeva 21.16. A Ana je gorko plakala i molila se Bogu zato što ne može da dobije dete. Jedan od najupečatljivijih primjera rasprave sa Bogom je bila Noemina, koja je u knjizi o Rutu 1. prva knjiga 20. 21. stih rekla: "Ne zovite me više Noemina, zovi me Mara, jer mi velike jade zadade sve moguće. Obilna sam otišla i prazna me vrati. Zašto me zoveš Noemina kad me Gospod obori i sve moguće me ucveli?" Ili Jovan Krstitelj, koji je u zatvoru i ne zna zašto je u zatvoru, i preko učenika želi da pita Isusa šta se dešava. I u svim ovim nabrojenim situacijama, Bog se pojavio nakon što su oni iskazali svoje, možda i nepoverenje, ili iskreno razočarenje u tog istog Boga. I ova emocionalna iskrenost sa Bogom je ključ za možda razvijanje tog poverenja koje treba da imamo sa Bogom. Iskazana muka pred Bogom otvara tu komunikaciju i komunikaciju u kojoj ćemo izraziti i svoje strahove, svoje strepnje, a možda i svoje slabosti. Marko 9.24. Gospode, pomozi mojem neverju. Jedno je znati istinu, proučavati je u udobnoj sobi, ali ponekad je teško poverovati kada život dobije jedan neočekivani oblik. Reci Bogu kako se osjećaš u tom trenutku. Reci sa čime se boriš i šta ti je teško da poveruješ. Ako pogledamo Iliju u prvoj knjizi o carevima, 17. glava u prvom stihu, Ilija je hrabar, ulazi kod cara Ahava i vođe Izraelja onako hrabro kaže: "Neće biti rose niti kiše ovih godina dokle ja ne rečem." I nakon što izneo ovu nadahnutu poruku, Boga šalje do jednog potoka Horat. Tamo se Ilija na čudesan način hrani. Gavran donosi hranu dva puta na dan i ima sveže pijaće vode.
Ceo narod pati, a on je ušuškan i miran. I ovo je jedna velika poruka za nas. Bez obzira koliko teško bilo u tom trenutku, Bog će naći način da nas obezbedi. Ko je pomislio da će gavrana da iskoristi kao oružje, da će imati hranu? Nekad Bog u našem životu će reagovati gde mi uopšte ne vidimo na koji način, ali Bog može da iskoristi sve što je oko njega. Iskoristio je gavran. Ilija je uživao znajući da je obezbeđen, da su njegovi obroci obezbeđeni, da ima pijaće vode. Međutim, izveštaj u Bibliji nam kaže da se nešto dogodilo. I to je prva Carevima 17. glava 7. stih. Ali posle godinu dana presahnu potok. Možete li da zamislite Iliju zaprepašćen, razočaran? Dolazi to jutro na potok, ono pravcu, nema vode. Zadesila ga je strašna nevolja, potok je presušio. I šta sad? I ovo je realnost našeg životnog puta. Realnost je takva da će biti trenutaka kada nam uživamo u sadašnjim blagotinima koji nam je Bog dao. U poslu koju imamo, kući u kojoj živimo ili u svim udobnostima, ali naš će potok odjednom da presuši. I dolaze oluje koje će nam oduzeti ono što imamo. U jednom trenutku imamo nešto što smatramo da nam je Bog dao, da nas je Bog blagoslovio. I zahvaljujemo se Bogu i cenimo to što nam je dao. I onda sljedećeg trenutka to gubimo. Sve isto što nam je Bog dao. Potok presuši i kao Ilija počinjemo da ispitujemo Gospoda. Pa kako to sad? U tekstu o prvoj Carevima 17.9 Bog kaže: ustani, idi u Sareptu Sidonsku i sedi onde. Evo, zapovedio sam onde ženi udovici da te hrani. Bog je zatvorio jedna vrata da bi mogao da otvori jedna druga vrata. Ilija je bio dovoljno dugo na onom potoku Horat, ali Bog je imao još jedno iskustvo za njega. Njega je čekalo to ne na tom potoku, nego na drugom mestu. I Bog je dao potok, a Boga je isušio. I Božijem proviđenju Ilija je trebalo da doživi još nešto. Da potok nije presušio, Ilija bi i dalje bio na tom potoku, bio bi opušten u lepom okruženju, ali propustio bi nešto što mu Bog sprema. I Božji potoci ponekad presušuju, jer on želi da ne ostanemo na jednom mestu sve vreme. I to je naš veliki problem, što mi želimo da nam je udobno. Volimo udoban potok, okružen mirom, želimo da idemo utabanom stazom i da imamo neku sigurnost. To je ono što svaki čovjek želi. A onda kada Bog dozvoljava da nešto nam presuši u životu, često krivimo Boga što nas muči. Ali za Iliju bilo je bolje da bude u Sarepti nego da je ostao na Horitu. Ali Bog je prvo omogućio da mu nešto presuši, da bi mu mogao nešto da da. I ono što se desilo od Ilije događa se i u našem životu. Često u nekim trenucima nam je beznadežno, izgubili smo nešto. A onda se otvaraju neka određena vrata i onda se od ta vrata, prolazimo kroz ta vrata. Ali pre toga nam je nešto Bog zatvorio. Još jedan primjer oluje i primjer ljudi koji postavljaju Bogu neka pitanja u nevolji pronalazimo isto u Novom Zavetu i ovog puta to je bila jedna stvarna oluje. Marko 4.35. Nakon što je Isus propovedao velikom mnoštvu, oni njegovi učenici ušli su u čamac i želili su da pređu na drugu obalu. Dok su putovali Galilejskim jezerom, nastala jedna velika oluja i voda je počela da ulazi u čamac. Pojavili su se veliki vetrovi, veliki talasi i oni su bili sve jači i jači. U tom čamcu bilo je najmanje 4 ribara od učenika koji su znali i za oluju i nisu prvi put u čamcu. Međutim, i njih četvorica ribara su toliko se uplašili da uplašili su se za skroz za svoje živote i počeli su da viču. A za to vreme Isus spava. I učenici su ga probudili i upitali: zar ne mariš što mi ginemo? Isus je ustao, zapovedio talasima, vetru i oni su prestali. I ovaj izveštaj ima veliki značaj za nas danas. Neverovatno kakav je mir
Isus imao u tim trenucima kada je bila oluja? Da li je bilo razloga da se učenici plaše? I ovdje je istaknuta jedna misao, taj hod, naš hod sa Bogom. I kada naiđemo na neka životna iskušenja, moramo zapamtiti da Bog ima vlast nad tim. Čak i ako nam se možda čini da spava. I dok su budili Isusa, učenici su vikali, zar ti ne mariš što ginemo? I koliko često mislimo da u nekim situacijama koje su nas snašle, mi osjetimo kao da Isus spava u toj našoj situaciji, usred oluje. Kao i kod učenika javljaju se misli, da li je Bogu zaista stalo do mene? Zašto ćuti? I koliko to može biti strašno kada Bog ćuti? Mi ga tražimo, ali on ćuti. Čak i najiskusniji hrišćani bore se sa Božijim ćutanjem u vrijeme usamljenih i iscrpljujućih trenutaka. Jov, 30. glava, 20. stih. Vičem k tebi, a ti me ne slušaš. Stojim pred tobom i ti ne gledaš na me. David, Bože moj, zašto si me ostavio, udaljivši se od spasenja mojega, od riječi vike moje? Bože moj, vičem danju, a ti me ne slušaš i noću, ali nema mira. I kad se Isus probudio u čamcu, video strah na licima učenika usred oluje, on im je najpre odgovorio Marko 4.40. Zašto ste tako strašljivi? Kako nemate vere? Bio je iznenađen zašto su se toliko uplašili, jer nije bilo razloga za strah. Ponekad se nalazim u istoj situaciji kao Isus. Kada čujem ciku ćerke ili žene u drugoj sobi i dođem i onda shvatim da to je bila reakcija na pauka ili neku bubicu ili, zamislite, svrdibu. I onda kad uđem, zašto takva reakcija, kad nemate razloga uopšte da se plašite, to je običan pauk, obična bubica. Tako da mogu da zamislim Isusa kad ih je video, šta ste se uplašili, pa to uopšte nije razlog za strah. Pošto Bog ne vidi opasnost, on želi da imamo stalni mir. U psalmu 91. zapisane su divne reči, Božje je želje da svako od nas prepusti sve brige njemu i da doživimo taj mir. 3. i 4. stih. On će te izbaviti iz zamke lovca i od ljutoga pomora. On će te pokriti svojim perjem i pod krila njegova ćeš se skloniti. A zatim psalmista u 15. stihu kaže, zazvat će me, uslišit ću ga, bit ću s njim u nevolji, izbavit ću ga i proslavit ću ga. Bog želi da iskusimo taj spokoj, taj mir. Ali kako da budemo mirni u nemirna vremena? Da li se možemo pripremiti za oluju? Kako se ljudi pripremaju za oluju kada savremena tehnologija sada može da kaže i da vidi i da predvidi u kom delu sveta će biti neka oluja i onda građani taj put oluje mogu isto da prate i onda kako građani se pripremaju. Stavljaju one daske na prozore, na vrata, pripremaju se, odlaze u neka skloništa, nabavljaju hranu, vrše neku pripremu. Kako mi možemo da se pripremimo dok još oluja nije došla u naš život? Da li možemo neke stvari uraditi i biti spremni kada ona dođe? Prvo treba da budemo u miru sa Bogom, u miru sa drugima i u miru sa samim sobom. I mir sa Bogom je možda prvi korak. Unutrašnji mir dolazi kada tražimo da budemo u miru sa njim. I nemirni um stvara u suštini i izaziva nemir. Nikada ne možemo zaista biti mirni ako prvo se nismo izmirili sa Bogom. Ako priznamo svoje grehe, on je veran i pravedan da nam oprosti naše grehe i da nas očisti od svake nepravde. Tako možemo biti u miru sa njim. Moramo biti voljni da priznamo prvo svoje grehe i iskreno se pokajemo. Mir sa drugima. To je drugi korak i možda je on malo teži, zato što ne zavisi sve od nas, zavisi od te druge osobe. Rimljanima 12.8 na savjetu je kaže, ako je moguće koliko do vas to je, imajte mir sa svim ljudima. I tokom života bit će ljudi koji će vas povrediti. Bit će nekih dubokih emocionalnih povreda, pa čak možda i fizičkih ožiljaka zbog nekih stvari. Ali sigurno u svom životu doživjet ćete ogovaranja, širenje neistina,
zloupotreba na bilo koji način, čim praštanje može biti moćno sredstvo za vaše blagostanje i mir koji vam je potreban. I treći, mir sa sobom. I ovo je možda najteži deo. Taj unutrašnji mir, da naučimo da oprostimo sami sebi. Sretao sam mnoge ljude koji ne mogu sebi da oproste. Jer mi možemo ponekad biti sami sebi najveći neprijatelji. Oprostiti sebi je možda čak i važnije nego oprostiti drugima. Ono što u okviru pripreme treba također napomenuti jeste oslanjanje na Božju reč. Isus u Mateju 7. glavi od 24. do 27. stiha govori o dva čoveka, o jednom koji je sagradio svoju kuću na pesku, a jednom koji je sagradio svoju kuću na steni. Kako je vreme prolazilo, došla je jedna ogromna oluja, podigla je talase, došlo je do potopa, do izlivanja reka i kada se sve to desilo, ona kuća koja je bila na pesku se srušila, ona kuća koja je bila na stenu ostala je stabilna. Čovjek koji je sagradio kuću na steni preživeo je nevreme i graditelj se naziva mudrim, onaj čija je kuća pala i sagradio je na pesku, nazvan je bezumnim. I smisao ove parabole daje Isus, koji poslušaju njegovu reč i učenja, daju čvrsti temelj svom životu. I potrebni su nam u životu ti odgovarajući temelji. Kada se suočimo sa olujama u životu, ako nemamo stabilan temelj, prva oluja će nas oduvati. Kad nema pravog temelja, bilo kakva i najmanja oluja će nas sposobiti za funkcionisanje. Vetrovi svađe, grmljavina, nevolja i olujni oblaci malodušnosti ima da nas sruše. Povićemo se na vetru i prvi udar će nas rušiti na zemlju. Čvrstu osnovu kako možemo da stičemo? Ako hranimo svoj um sa tim duhovnom istinom koja se nalazi u reči Božjoj. I molitva, nezaobilazna u pripremi za oluju. Dobar molitveni život će nam pomoći kad nas udari oluje i omogući će nam da izdržimo te teškoće. Bog samo želi da komuniciramo sa njim. To je ono što i jeste molitva, jednostavno taj razgovor sa Bogom. I možemo se pitati, pa koja je svrha molitve? Čini se da se ništa ne dešava, ja se molim, a sve isto. Ali molitva nije uvek u dobijanju odgovora. Radi se o komunikaciji. Radi se o održavanju tog dijaloga između Boga i nas. To je prilika da izrazim svoje strahove, svoje brige, svoje nade. I ne zasnivamo uspeh naših molitvi na tome da li je na njih odgovoreno ili ne. Onako kako mi želimo. Nego molitva prevazilazi tu potrebu za dobijanjem odgovora. Molitva nas povezuje sa svemogućim. I to je ta veza koja nam je potrebna u tim trenucima. Ona nas dovodi u prisustvo Boga. I to koluje, to je stvarno mesto gde mi treba da budemo. Molitva je ta prva linija odbrane. Primer molitve iz Svetog pisma. I možda po meni i najlepša molitva. To je Matej 14. glava 30. stih. Kada je Petar video da je vetar jak, uplašio se i poče da tone, povikao je: Gospode, spasi me. Najkraća molitva u Bibliji, zabeležena u Bibliji. I posle hranjenja 5000 ljudi, Isus je uputio svoje učenike da pređu na drugu obalu dok je on ostao da otpusti mnoštvo i ostao da se moli. Međutim, za vreme putovanja na jezeru ponovo se pojavila oluja, a mali brod u kome su se našao učenici počeo je da se ljulja po onim talasima i da talasi bacaju brod. Dodatni strah je zavladao kada su u daljini videli da neko hoda po vodi. Iako je spasitelj rekao da je to on, da se ne moraju bojati, neki učenici su bili skeptični. Petar ga izazvao: Gospode, ako si ti, zapovedi mi da dođem k tebi po vodi. Isus je odgovorio: dođi. Petar je napustio čamac i poput Isusa hodao po vodi. Ali kada je Petar skrenuo pogled i pogledao na oluju i pogledao na onaj vetar, bio je bespomoćan i počeo da tone u vodu. I u tom trenutku Petar je zavapio: Gospode, spasi me. Te tri reči su bile dovoljne da Isus reaguje.
ali je bila iz dubine duše Petrove. To je bilo dovoljno da ih Gospod usliši. Isus je prišao, prihvatio Petra za ruku i odveo ga na sigurno. Petar to možda nije shvatio u tom trenutku, ali ova molitva izražava najdublju i najveću potrebu čitavog našeg čovečanstva. Gde je Petar izgovorio ovu molitvu? Ne u ovakvom nekom objektu gde služi objekat za molitve i za proslavu, ne možda u nekom kutku gde stalno koristimo taj kutak za naše molitve. On je to izgovorio u sred oluje. Nema ograničenja u pogledu toga gde se možemo moliti. Molitva tokom oluje je ključna za opstanak. Ako želimo da prijeđemo na drugu stranu, kada je oluja, moramo se moliti. I 90. godina završio sam vojnu akademiju i radio sam kao oficir u vojsci. I bile su jako uzbudljive te 90. godine za ljude koji su bili u vojsci. Iskoristit ću samo jedan detalj, a mogu mnogo toga da pričam koliko je Bog učinio tada u tom trenutku za mene. Ali pošto je vezano za molitvu, evo juče je bilo obeležavanje godišnjice bombardovanja Srbije, 24 godina. Radio sam u takvoj jedinici da smo mi znali 7 dana pre bombardovanja da će biti bombardovana Srbija. I mi smo svu našu tehniku, pošto radio sam u jedinici veze za telekomunikacije, svu našu tehniku smo spakovali u kamione i sve iskasani i otišli smo 7 dana ranije u šumu. Vratili smo se 7 dana posle bombardovanja. Sve vreme smo bili po Srbiji, se kretali i uspostavljali veze. U tom trenutku sam imao samo redovnu vojsku, tad se još išlo u vojsku i služio se vojni rok. Međutim, posle u određenom delu tog bombardovanja dobio sam i rezervni sastav. Tako da sam imao puno vojnika, puno tehnike. Ja sam bio zadužen za tu jedinicu, imao sam jednog pomoćnika. Kretali smo se na različitim lokacijama, uspostavljali veze, ali sam bio svestan, koliko god se mi sakrivali, da onih 12-13 kamiona punih tehnike je zrače. Kada uspostavljamo vezu, mi smo elektronski vidljivi, bez obzira koliko se mi sakrili. Tako da, kao hrišćanin, nije mi ostalo ništa drugo, nego da se molim za ljude, da se molim za tehniku, da se molim za sebe, jer nisam znao kako sačuvati i svoj život i život tih ljudi. Imali smo jedan šator gde smo bili ja i moj pomoćnik, kao oficiri, i šator vojske. Ali vrlo često sam odlazio duboko u šumu i molio se iznad duše da nas sačuva. Nekad mi je žao što ne mogu danas tako da se molim, što su to neke posebne molitve kada se nađete u oluji. I što je bilo zanimljivo, molio sam se i za te pilote. Znao sam da mogu da nas vide, ali sam se molio i za njih, jer oni su ljudi. I njima treba neko spasenje, i oni imaju svoje porodice. I ne znam zašto Bog me navodio da se molim i za njih. Kada se završilo sve i posle 7 dana kada smo se vratili u jedinicu, naravno nisam se vratio u kasarnu zato što moja kancelarija nije ni postojala, bila je bombardovana. Posle 30 dana došao jedan obaveštajac iz generalštaba i doneo mi jedan papir ovako velik. I na tom papiru, baš sam se iznadio, kad sam video sam raspored moje jedinice. I on je meni samo rekao, kaže, Sala, imali su te na nišanu, nisu te gađali. Kaže, ne znam zašto, ali ja znam. Bog je tada rekao. I zaustavio je ono što je moglo da se desi. Tako da molitva u oluji je najbitnija veza sa Bogom u tom trenutku, bez obzira što možda nemate odgovor. Bez obzira koliko je teško. Naterajte sebe da se molite kada ne je teško. I kakav plan neprijatelj ima dok prolazimo kroz oluju i kakav stav treba da zauzmemo? Krajnji plan neprijatelja je kada naiđemo na oluju i kada nam postavi tu oluju da nas odvoji od Boga. I on želi da posumnjamo u njega. To je glavni plan Sotone. Da nas odvoji od Boga i da posumnjamo u njega.
Želi da nas odvoji od pravog izvora snage, od pravog izvora moći. I ako postane uspešan u ovoj oblasti, sve više ćemo se udaljavati od Boga. Sotona nije mudar, ali je taktičar. Luka. On je jako luka. I on ispituje naše slabosti. I on tačno zna slabosti svih nas. I on to i cilja. Naše oluje će biti takve da cilja one naše slabosti. Ako je to ljutnja vaša slaba tačka, on će tu da cilja. Za drugi će to možda biti požuda. Nekom će biti nesigurnost, usamljenost, prevara. I on je neumoljiv u tome da vam nađe slabu tačku i da tu buši. I da vas odvoji od Boga. A tekst Jovan 10.10 kaže da đavol dolazi samo da ukrade, ubije i uništi. Ali mi je drago što se taj stih tu ne završava, nego se nastavlja sa ja Hristov dođoh da imaju život i izobilje. I Hristos je obećao da će da možemo da živimo izobilnim i radosnim životom. Ne moramo da klonemo, podlegnemo sumornom očaju u trenutku u kojem se nalazimo. Moramo biti proaktivni. Kada stignu oluje, budemo mi koji će odrediti ishod. Mi ne možemo možda da promenimo tok oluje, ali ishod kako ćemo da reagujemo u oluji, to možemo da kontrolišemo. Kakav ćemo stav zauzeti, to isto možemo da kontrolišemo. Vojvoda Živojin Mišić je jednom rekao da je život duga i teška borba. I proučavajući njegov život, shvatio sam koliko je on išao iz jednog rata u drugi, iz jedne borbe u drugu. I kada se jedna oluja završi, naići će sledeća. U prolazu već se razvija i doći će i sledeća. I suočavanjem sa našim oluja zavisit će od tog stava. Živojin Mišić je imao svoj stav i duboku penziju, živo je jako dugo. Ali imao je svoj stav kako da se nosi sa svakom bitkom u kojoj je bio. Kako možemo iskoristiti oluju sa kojom se suočavamo da se okrenemo tako da nam postane ne kamen spoticanja, nego odskočna daska i da odskočimo kada naiđemo u oluju. Kada možemo uspešno se suočiti sa olujem? Sve mogu Isusu Hristu koji mi moć daje, Filipljanima 4.13. I ovo je stih koji možemo često da ponavljamo kada je teško. Sve mogu da uradim Hriste. I ovaj stih nije napisan tamo za neke, on je napisan za mene i za tebe. I moramo da uklonimo našu nemoć, jer mi smo ljudska bića, slaba. Ali ako uklonimo nemoć i potražimo višu silu, viši izvor, imamo nadu da prođemo kroz tu oluju. Američka suferka Bethany Hamilton, ona je demonstrirala ovaj mentalitet ja mogu. Kada se suočila sa svojom olujom, kada je imala 13 godina, u susretu sa Ajkulom, Ajkula je povredila, odnosno odgrizla ruku i ostala je bez ruke. Bethany i njena majka su bile hrišćanke, molile su se Bogu da im pokaže Bog kako da nastave dalje. I nekoliko meseci kasnije Bethany se vratila na dasku za surfanje, nastavila je da surfuje i da pokuša da prevaziđe svoju nedaću. Usvojila je prvo mesto u Nacionalnoj asocijaciji surfera 2 godine zaredom. Osvojila je mnogobrojne medalje u svojoj karijeri, a evo i dan danas surfuje. Napisala je knjigu Surfer u duši, a knjiga je doživala i holivudsku ekranizaciju, tako da Bethany pomoću knjige i pomoću filma, pomoću te dve platforme, želi da podeli svoju veru i svoju nadu. I ovih dana ćemo je kontaktirati, da tražim autorska prava, imam želju da objavimo tu knjigu i da ta knjiga bude motivaciona za ljude koji možda se bore sa nekim stvarima za koje misle da više nema nade za njih. Oluja u njenom životu mogla je fizički i psihički da je uništi, ali ona krenula napred, imajući na umu stih sve mogu Isu Hristu koji mi moć daje. I takav pozitivan pogled će uticati na pravac naše života bez obzira u kojoj se oluji nalazimo. Mi treba da planiramo naše živote, najbolje što možemo, ali međutim niko ne zna šta nas čeka sutra. Šta je sledeće? Šta je iza ugla? Nekako u svom životu shvatio sam da je život jedna sekunda. Za jednu sekundu može sve da se promeni.
Mary Watkins je bila talentovana sportskinja i kada je imala 20 godina, doživjela je tešku saobraćajnu nesreću. Prošla je kroz 9 operacija, ne bili uspeli da ispravlja udove i držanja. A do 20. godine jedina želja u životu je bila da postane olimpijski prvak u biciklizmu. Morala je da koristi invalidska kolica, ali je rekla, ovo sam nova ja. Nova verzija mene i moram prihvatiti to i iskoristiti to najbolje što mogu. Ovo je međutim nije sprečilo da se takmiči na paraolimpijskim igrama i ostvari svoj san i postane olimpijski šampion u biciklizmu. Promene naših životnih okolnosti mogu potrajati jednu sekundu, a mogu neke posljedice oluje da traje i čitav život. Hajde da svaki dan dajemo Bogu hvalu za ono što imamo. Naučimo da budemo zadovoljni. Verujemo Bogu kada je reč o životu i o našoj budućnosti. Možda je ovo apsurdno, ali da li u olujama postoje i blagoslovi? 1. Petrova 3.14 kaže, ali čak i ako treba da stradate radi pravde, blagosloveni ste. Možda zvuči paradoksalno, ali olujama stvarno ima blagoslov. Usred oluje teško to videti. Teško vidimo svetlo na kraju tunela i jedina stvar koju želimo oluje je da to što pre prođe. I da se vratim na podešavanja pre oluje. Se vrati ono kada je bilo pre oluje. Ali priznavanje i traženje blagoslova usred oluje u vreme krize nije normalno. Međutim, ako nismo usredjeni na sebe i sopstvene patnje, mogli bismo primetiti da blagoslovi stvarno postoje. I ponovo se vraćamo onaj izveštaj Marko 4. glava 35 do 41. stiha, u kome je učenike pogodila ona oluja na Galilejskom jezeru. Zamislite paniku koju su učenici imali, osjećali, iako su bili ribari, dok su pokušavali da obuzdaju oluju i da imaju neku kontrolu nad brodom. Ipak, blagoslov da je spasitelj sa njima nisu zapazili u tom trenutku. On je spavao, tu je bio pored njih, ali nisu bili uopšte njih svesni. I prava garancija i velika stvar u tokom oluje da shvatimo da je Bog sa nama. On je tu kod nas. Koji su blagoslovi još oluje? Obožavanje. Kada prođe vreme probe, prepoznajemo svoju veću potrebu za Bogom. Kada nam je teško, više tražimo Boga. Kada je Isus mirio na Galilejskom jezeru, prirodni odgovor učenika bilo je zaista si ti sin Boži. Izjava o veličini Boga. Poslušnost. Izazovi nas mogu da navedu na razmišljanje o svom sopstvenom životu. Postavljamo sebi pitanje, Gospode, ima li nešto u mom životu što trenutno nije u skladu sa Tvojom voljom? Poslušnost Božjoj volji me vraća u red. I psalmista u psalmu 119.67 kaže, pre stradanja svojega lutah, a sada čuvam Tvoju reč. Dobro mi je što stradam, da se naučim naredbama Tvojim. Naša iskušenja nam mogu pomoći da prepoznamo potrebe našeg života, odnosno da uskladimo ih sa Božjim voljom. Produženo vreme u molitvi, kada nam je teško, više se molimo. Dublje istraživanje reči, kada nam je teško, tražimo posebno stihove da budu melem za nas i da nas ohrabre. Pokajanje. Naše molitve nas i vode na pokajanje. To je blagoslov koji možemo da dobijemo prilikom oluje. I poniznost. Obično u krizi Bog otkriva oblast gde smo možda gajili neki ponos. Snaga. Snaga karaktera. Za svaku oluju kroz koju prolazimo postoji prilika za taj duhovni rast. I Bog želi da rastemo prilikom oluje. Ali koji se nadaju Gospodu, dobijaju novu snagu, podižu se na krilima kao orlovi, trče i ne sustaju, hode i ne more se. Kao Noe, pre oluje, da je bio na jednom mestu i posle oluje izašao na neko drugo mesto. I video je onu dugu. I video je ono svetlo na kraju tunela. Tako i mi posle oluje. Moramo da znamo i ono obećanje da ipak je tu duga. Takođe, mi nećemo biti isti posle oluje, kao ljudi pre oluje.
nećemo biti na istom mestu. Mi ne možemo biti imuni na oluje i doći će možda trenutak kada ćemo pomisliti da izlaza nema. Ako je Bog sa mnom, ko može protiv nas? Još jedno obećanje koje Bog daje. Blizu je Gospod svima koji ga prizivaju, svima koji ga u istinu prizivaju. On će ispuniti želju onih koji ga se boje. I kao što reče Gospod preko Isaije, Isaija 43.2, kada pođeš preko vode, ja ću biti s tobom. Ili preko reke, neće te potopiti. Kada pođeš kroz oganj, nećeš izgoreti i neće te plamen opaliti. Bog kaže, budi slobodan i hrabar. Biti jak i hrabar ne znači se oslanjati na sebe, nego baš suprotno oslanjati se na nekog ko ima više snage. Ima jedna priča o baki koja je za vikend trebala da čuva svog unuka. Međutim, unuk je bio nešto se razboleo i baka je morala, bilo mu jako loše, i baka je morala hitno da ode u grad da kupi lek. Međutim, kad je došla do auta, shvatila je da je ključ od auta unutra i da je auto zaključen. I ona je jedino što je mogla, pomolila se Bogu, zavapila je da mora da ide u grad i da mora da nađe, da uzme lek za svog unuka. Kako je to rekla, iza ugla već se čuo neki zvuk motora na Harley Davidsonu i naišao je jedan motorista, bajker. Bio je imao je dugu kosu, tetoviran, grubog izgleda u kožnoj jakni i videći onu baku, stao je da je pomogne. Možete li da mi pomognete, upitala je baka. Moram hitno za grad da kupim unuku lek. Za samo nekoliko minuta bajker je uzeo neku žicu i vrlo vešto je to otvorio tu bravu i baka je bila jako vesela. Radosna i u tom trenutku prema nebu je pogledala i zahvalila se, kaže hvala ti Isuse i gledajući nebo hvala vam puno što si ti tako dobar čovjek, mu je rekla. Zagrli ga je, međutim kada je to izgovorila on se malo udaljio i rekao ja nisam baš tako dobar čovjek. Upravo sam izašao iz zatvora i nakon što sam odslužio četvrogodišnju kaznu krenuo sam. Zašto? Pitala je baka iznenađeno. Bog provala i krađa kuću, odgovorio je. A oči stare bake su se toliko raširile i još glasnije gledajući nebo je rekla hvala ti Bože što si odgovorio na moju molitvu i što si poslao profesionalca. Tako da nema ništa bolje nego da nam profesionalac pomogne u našoj potrebi. Taj pravi profesionalac je Isus Hrist. Kao što, kroz šta god da prolazimo, On je u stanju da nam pomogne. Ima li šta teško za Gospod? Marko 10.27. Ljudima je nemoguće, ali nije Bogu, jer je Bogu sve moguće. Treba da sačuvamo hrabrost usred oluje i verujte Bogu na reč i uzdajmo se u njegovu hrabrost. Zato se uzdaju Gospoda svim srcem svojim i na svoj razum se ne oslanjaj. Na svim putevima svojim imaj ga na umu i on će upravljati staze tvoje. Priče Solomonove 3.5. Jedna tipična grmljavina vremenska traje negde oko 30 minuta, a raspon je negde oko 25 km. Ima svoje faze. Oluja ima fazu razvoja, fazu zrelosti i fazu raspada. I na isti način i svaka naša životna oluja će proći. Nijedna oluja ne može da traje večno. Nikada nije padala kiša 365 dana. Nevolje se dešavaju, ali neće trajati zauvek. I koliko god da je teška oluja u kojoj se vi nalazite, raspršit će se. Dok taj dan ne dođe, bit će bola i patnje, ali dok prolazimo kroz sve to, Bog traži da mu verujemo. Tuga, bol, teškoće su sve nuspojave ovog života u kome živimo, ovog grešnog sveta, ali moramo da budemo hrabri i da se oslanjamo na nadu koju nam Bog daje. I vi ovde sedite zato što ste izabrali da svojim životom, svojim radom, svojim talentima služite Bogu, služite njemu. I vi ste se opredelili za tu misiju. I ja znam da će doći oluje u vašem životu, ali nemojte dozvoliti da vas neka od tih oluja
skrene sa te misije na koju ste krenuli. Izdržite, budite hrabri i uhvatite se Boga, jer to je jedina stvar koju Sotona želi, da vas skloni sa ove misije na koju ste krenuli. I zato budite hrabri u vašoj oluji koja naiđe. Ne znam kroz koja iskušenja sad dolazite, ali mladi ste i znam da će biti još mnogo oluja u vašem životu. Ali treba da imamo samo jedno na umu. I želeo bi da imamo, ako ništa drugo, barem ovaj stih od Isaija 43, drugi stih, glava 43, drugi stih, gde kaže: kada pođeš preko vode, ja ću biti s tobom, ili preko reke, neće te potopiti. Kada prođeš kroz oganj, nećeš izgoreti, neće te plamen opaliti. Nevolja će doći na vas, ali mi imamo Božje obećanje da je tu pored nas Bog. Bog želi da te provede kroz tu oluju i On želi da te dovede na onu drugu obalu. I ono što treba da, jedino od nas je da posle te oluje budemo još čvršći u odnosu sa Bogom. Amin.